Radnički Pčinje 0-0, baš kao i susretu protiv još jednog outsidera Dunava iz Prahova i pored trenerske inicijative i brojnih prilika, Beli nisu pronašli rešenje za bunker gostujućeg tima i ovoga puta su bili desetkovani bez nekoliko standardnih prvotimaca, ali to ne može da bude opravdanje za novi neuspeh. A sve bi bilo drugačije da je naš tim poveo već u drugu minutu. Posle prave opsade gola, Đurović je promašio 100% priliku. U 18. minutu, prelep prodor Đurović, Nikoli šutira visoko preko gola. Gosti su sve karte bacili na odbranu svog gola. U 23. minutu prvi put su pripretili Belima. Mitrović je postigao gol, ali on opravdano poništen zbog ofsajd pozicije. U 42. minutu Mančić se izborio za poziciju, ali nije dobro šutirao. Od početka drugog poluvremena Beli još više stežu obruč oko protivničkog gola, gosti se sve srčanije brane. U 57. minutu beležimo pokušaj Đurovića, Petrović brani. Najlepšu akciju na utakmici videli smo 5 minuta kasnije. Idealan centaršut mladog Antića, Mančić utira glavom ali pogađa prečku. Do kraja utakmice pokušavali su Jadžibaba, Nikolić, Đurović, ali bez rezultata. Ostalo je Radnički Pčinja 0-0. Gosti su tako otišli kući pevajući jer su osvojili izuzetno važan bod u borbi za opstanak. S obzirom da smo znali kvalitet ekipe Radničkog, Radnički je ubedljivo najbolja ekipa u ovoj ligi. Međutim, neću o tome da pričam, to nije fudbalska tema. Hoću da kažem ovo, da smo mi ovde došli, pazite, da stvarno odigramo jednu hrabro utakmicu, junački, jednostavno. Mi to znamo, mi znamo da se borimo i mi smo borci do kraja. I na kraju, evo, Bog nas ne radi. Mi smo, recimo, u Prahovu izgubili u 98. minuti. Ali danas nas je Bog pogledao, malo nam mignuo, nam je, vi ste imali u početku nekoliko šansi, izrazitih šansi, međutim, i tu nas je Bog pogledao i onda je utakmica dobila tok koji je dobila. I mi smo, to je nama odgovaralo više, u svakom slučaju. Trener Belih Lazarević nije imao zamerke na zalaganje svojih igrača. Teško ih je bilo podići na psihološkom planu posle dešavanja u Popovcu. Nažalost, nismo postigli gol, bilo bi sve drugačije da smo na početku odmah rešili, pošto smo imali 200% šanse, pogotovo u Đurovića na golmana sam kad izašao, ali obično te ekipe koje se brane, koje dođu ovde s opredeljenjem samo da odbrane svoj gol, ukoliko ih ne otvorite na vreme, a disciplinovane su, dobro stoje u tom nekom bloku iza lopte i onda je jako teško to probiti. Mi smo danas bili onako debelo kadrovski, onako oslabljeni, jer nismo mogli da držimo neku dinamiku igre, da izmenama bar nešto pokušamo, da nekim raznim varijantama možemo da utičemo na neki tok utakmice, jer bukvalno videli ste na klupi su sve bili omladinci, tako da te strane smo isto imali problem. Međutim, nemam stvarno da zamerim šta momcima, sve su pokušali, trudili se, imali prilike, ali nažalost neka lopta neće u gol. Dva kola pre kraja, Radnički sada zaostaje 5 bodova u odnosu na lidera prvenstva Dubočicu iz Leskovca. U narednom kolu Radnički gostuju u Prokuplju ekipi Topličanina.